neviđeni haos u emisiji Miljana nasrnula na Zolu, slomila mu telefon, pa se obračunala sa njim, pljuštale uvrede. Čolić napustio studio nakon toga, emisija Narod pita je u toku. Stigla je Miljana Kulić i emisiju dovela do usijanja. Marija Kulić je upravo završila svoj poziv. Eto da vidiš, ima sve tu za njegovu majku i za astrologa. Rekao mi je za 15 dana kraj, ja nisam naslutila, nego mi je rekao astrolog. Ne daj Bože da imaš takav problem u porodici, koliko moraš biti zloban čovek da tako nešto nekom poželiš. Ja sve što izjavim za objektiv, to je istina. Ja nikome ništa ne vraćam, nikome nisam dužna. Meni da prete jer je on dužan novac nema smisla. Ja imam papir od kako sam izašla iz zadruge da nisam dobro i imam dokaz. Ojačala sam i znam da će Bog pomoći mojoj majci. Žene koje uništavaju tuđe porodice neka gore u paklu, rekla je Miljana. Ovo su ozbiljne optužbe, do juče ste bili zajedno, čuli ste se, išli u etno selo, a sada ovako, pitala je Ivana. Imali smo seksualne odnose i krili smo to, da, i kockao se, da, i koristio određene supstance, da, ja nisam. Imam video gde se ucenjujem ja za njegove pare, imam snimak i gde se priča o kidnapovanju, dodala je Kulićeva. Imam i ja snimak, pa ćemo pokazati. Miljana, nemoj da mi se približavaš, zastao je Zola. Hoći, hoću da vidim koji snimak je u pitanju. Ucenjivali su me za pare, zato sam i poludela, nastavila je Miljana. Ja vas molim da ona sedne, nema smisla da ovako šeta, zamnolio je Lazar. Miljana je skočila, počela da gura Zolu, otima mu telefon i u jednom trenutku ga razbije. Eto vidite, nek mama Marija vidi ovo, telefon je polupan, rekao je Zola. On je mene ucenjivao, kome se ti tako obraćaš, nemoj da te opalim, vikala je Miljana. Nemoj ti meni tako da se obraćaš, vikala je Miljana. Ja sam tata za vas, Kuliće, smejao se Zola. Kome ti tako, kome ti bolesnu majku spominješ, rekla je Miljana i ponovo nasrnula, a Zola je napustio emisiju. Ne bude li bio kažnjen za ovo? On nadrogirani slepac, ja da trpim ovo u spoljnem svetu. On ne sme da mi pominje majku, pogotovo moje bolesne roditelja, urlala je Miljana. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.